E, dobro, ako si se našminkala lijepo. E, tako. Prvo, šminkala sam ajde. Se na krevetu. Pa ajde. Posle sam došla samo u dodom se. Dobro, ajde, evo ti, sad, šta treba da obučeš za večeras? Ja ne obučem ništa. Molim te, ja, budi adekvatna, ne, nema adekvatna, sve pod kontrolom. Nema. Nemoj da me čeraš da ja odem odavde. Pa ja ću otići. Jel ti jašno? Ja ću otići. Ajde, sad evo uzmi. Nema više ponašanja. Objasni mi šta je to, ajde reci mi, toliko zaslužujem. Ne zaslužuješ toliko. Zaslužujem. Ne. Neću ti objasniti, neću više da pokrećem nikakvu temu sad, od sad minjam kraj. E tako. Samo da ti objasnim jednu stvar. Neka ti padne, ne možeš ti mene da ucijenjuješ, druže. Pa nećeš ti mene da ucijenjuješ. Vidi, alo, gledaj me u facu. Gledaj me u facu, ne možeš da me ucijenjuješ. Ko tebi i da ti da ja ako neću budem s tom, da ti preskačeš. To ne možeš da radiš. Ne, ja tvoje ponašanje ne razumem kad si ti ljubio se sa mnom. Imali odnose, sve je bilo savršeno i... Pokajao sam se zbog, iskreno kajem se pa zbog toga. Pa evo, ja se kajem, boli me uvo za reality i za pare. Bre. Alo, ostavi to. Ma boli me uvo, veruj mi, meni ovde nije ništa, slušaj, meni ovde samo, nije ništa samo ti bitno, objasni. Kako ti okay. ne kapiraš? A ti si uličarka jedna mala i klošarka, stani, okay, stani, okay, ne možeš okay, da ideš okay, i da radiš to od sebe. Pa ne možeš tako da se ponašaš, pa ne možeš da se ponašaš tako, ne možeš zato što ja kažem, evo, aj izađi sad odavde, aj. A što ti evo, aj izađi odavde, aj da te vidim kako ćeš da preskačeš. Pa evo, aj. Pa ne možeš. Evo, aj prođi pored mene. Evo, aj prođi živa po. Mislim prođi živa po. Samo prođi pored mene. E. I pa što ja sto ne mođe i. I gdje ćeš ti? Kako ćeš ti ideš? Pa ne možeš moći da stojiš dalje. Pa ne možeš to tvoje ponašanje. Kako to tvoje ponašanje? Tako ja se ponašaš ti. Ja ne, meni je nejasno. Dobro, okej, okay, objasniću ti. Obuci se svoj po. Ja sam šokirana. Ja ne. E, imam blombu u zubu, ne mogu da se deram. Ja ne mogu da dođem k sebi sad. Ja ne mogu da verujem što slušam. Alo bre, ja sam bila najsrećnija obuci se. Osoba koja ležala. Obuci se da ja ne odem, obuci se da ja ne odem odavde. Pa obuci ja se, svoj posao. Nije problem, evo gledat će. Alo? Ja tebe volim. Voli me kurac. Je ti sad malo jasnije to? Okej. Okay. Zato što znam zašto ti to govorim. Ja ti nikad ne bi to rekao da... A što ti, ti meni dobro to znaš. Govoriš? E, tako. Što ti meni to govoriš? Mina. Što ti meni to govoriš? Zbog koga? Hoćeš da mi batališ priču? Zbog koga govoriš? Hoćeš da mi batališ priču? A zbog koga govoriš? Hoćeš da batališ priču? Zbog koga govoriš? Zbog tako? Toga ja ću da kažem sve zbog koga i zbog čega ja govorim. Ako meni bude bilo volje, ako budem htio da kažem, naravno ću reći i nije me sramota. Niti me ikad u životu bilo sramota. Meni reality više nije bitan. Pa nije ti bitan, razumeš, nije ti ja ništa bitno. Ja sam pored tebe, kapiraš? Ali mene, okej, okay, jesi, sve okej. Okay. Ja sam bila najsrećnija. Presvuci se, sve okej, okay, evo aj presvuci se. Nije ti ništa. Ma okej, pačenica jedna, šta ti si sa mnom, mangupe, gdje si ti? Šta je problem s tobom? Šta je tvoj problem? Šta je tvoj problem? Aj objasni mi, nemoj da mi... Ja sam tebe pitala da... šta je tvoj problem, nemam. Gdje je moja greška breza u posljednjih pola sata, gdje sam ja pogrešila? Razmisli dobro zašto i kako i šta ti ja... Pa ne mogu da razmisli, evo ti uzmi, neću, uzmi, uzmi. Idem kući. Idi, boli me kurac, jebo ti... Alo, ubuci to, normalno se ponašaj. Nemoj da si neartikulisana. Alo, čuješ ti meni šta ti ja pričam? Alo, čuješ ti što ti pričam ja? Da ti samo pokažem da je meni ovo nebitno sve. Ali samo da ti ja pokažem samo jednu da ti stvar. Samo da ti pokažem da meni ti... ovo nebitno. Alo. Meni više ovde ništa nije alo. Bitno. Nije alo, reality, alo, čuješ ti što ti ja pričam? Alo, ovde ništa nije slušaj, bitno, tražiš finu na kapiju, zoveš ovako da ti dođu, dobar dan, dobar dan. Donesite mi ugovor, kao gospođe izađeš ako želiš da ideš. Nema, a nemoj da mi pre... Daju, pa ko te jebe onda? Pa ne možda izađeš onda, ti ni ovako neće dati. Ne možda se ponašaš tako. Pa ne možda se ponašaš tako. Pa ne možeš. Ja. Ne možeš da se ponašaš. Moja hoćeš svrha... meni inat ideš? Ne, hoćeš da mi ideš u inat? Pitam te, hoćeš da mi ideš u inat? Idi u inat. Moja svrha nije biti ovdje. Pitam te, Oli, da mi ideš u inat? Moja svrha ovdje pitam da budem te. Više nije. Pitam te, hoćeš da mi ideš u inat? Hoćeš da si inatiš sa mnom? Pitam te to. Ko si inat? Začepio onda ustaj, obuci se i idi za sto. Ja te molim da mi kažeš šta je problem. O, ja ti kažem sad, ne možeš odmah, neću ti odmah nikad u životu reći, obuci se, zašto? Jednom ću ti objasniti. Molim ti te, nećeš da budeš sa mnom. Molim te, evo da sad te molim kao Boga. Ja, druže, kuku, ja te molim kao Boga. Znam, ja zašto, znam zašto sam se naljutio na tebe, s punim pravom i razlogom. Ma znam ko da je si znao si ovo za bezobrazna. Jelenu, tebi ma, sam kakvu, rekla. Kakvu Jelenu, nije bitno, ajde, to je manje bitno. A nego... ti si posle mojeg i tvog ležanja u krevetu, odjednom ustao i bio si ne, besan. Ja videla sam spavao. Te, bio si besan, izleteo si kao ris. Dobro, a zašto?
Pitam te zašto. Gdje si ti bila? Šta si ti radila prije toga? Prvo bila sam na krevetu, sedela sam, šminkala sam. Posle toga sam otišla kod Jelene do izolacije, uzem jednu cigaru, zapalila sam, pitala sam Davida ili ima nekog u WC-u. On je rekao, Marko upravo izašao, ja sam ušao u WC. Ti ne vidiš dalje ima nikoga, nego moraš ne, da se razli. Ne, unutra da uđem, ovdje sam bila gola. Unutra. Dobro. Ušla sam unutra, u kupatilo, on dobro. Je stavio meso i pitao dobro, kako me... Kako to veze? Dobro, evo da ti ispričam tačno sve što je bilo. Ne moraš da mi pretražiš na kraju. Ne, pa tražim. Slušaj, boli me kurac, nije ne, nego stani. Ti govori. Ne. Ajde, o, onda sam ja rekla, nemoj to da radiš. Ajde, reci. Izvoli. Šta onda? Sredi se za emisiju i nemoj... Ne, hoću ti kažem sve što je bilo tačno. Od reči do reči svega. Dok si ti poludeo, dok si ti otišao kod Jelene. Izvoli, nemoj da mi se foliranci ozbiljan. Ti ne umije foliranci. Ne, stani da ti kažem. Nema potrebe, kraj priče, začepi uz na kraj. Ne, ja ću dići kraj. Dok me evo, boli me kurac, idi, boli me kurac. Saslušaj me. Evo, izvoli, ja kad te se slušam, mogu li ti da mi ti da se obučeš? Ne, sad ćeš da me saslušaš. Evo, slušam te i... I onda sam sjedela... Dobro, ja sam bez srećom, pa sam ja budan bio, pa... Gledala sam tebe na krevetu. Vidio sam, znam. Vidjela jaje, oljuštila jaje, ušla u sobu. Dobro. Znači, ušla sam u sobu. Je li sve bilo tako kako ti kažeš? Da. Je li tako? Ok, evo ti ruka i pusti me sad na mir. Ajde, sad se obuci, idi za stolo. Ajde, sad se obuci. Pa jesam, iskreno ne mogu da budem s tobom. Ok, ja ne znam šta je problem, ali saznaću onda kad izađem, kad budem vidjela. Šta sam ja to tako uradila, nek strašno. Alo? Alo, čuješ ti što ti pričam ja? Ja ne mogu da verujem, ja sam ti rekla. Pa ja ti kažem, batali priču. I onda sam uzela ušao unutra samo da stavim senke. Ne možeš sa mnom više. Alo, ajde batali me, ostaj mi na mir. Budi dobra sa mnom i to je okej. Pa ne možeš da ideš, pa ne možeš. Ja te ostavljam. Ne možeš da me ucinjuješ. Možda me ucinjuješ, ja ti kažem nemoj da me ucinjuješ. Ja odlazim, nemoj da me ucinjuješ. Pa idi onda, boli me. Ti mi reci šta je problem, šta sam uradila, to što sam tražila. Ti pas mater klibavu. Niči mi se tamo uživa. Tak, ja budala ne slušam. No, ja više cijeli život pravim debila sebe. Ja sam kriv. Jebem ti majku kekenje. Marš malo to. Juči to više pravim budalovce. Znam ja zašto, boli me kurac, pustite me na mjer, nemojte da me pitate ništa više. Sa njom.